Pozdrav moji dragi danci svetlosti, dobrodošli u novi video. Danas ćemo predstaviti jedan poklon koji sam dobila i sa kojim sam jako, jako srećna i pre svega iznenađena. I pre svega želim svima vama da se zahvalim koji ste mi, znači ja ne znam šta vam je, ali u poslednje vreme mi samo šaljete neke poklone i tako neke lepe stvari. Ja sam jako srećna i naravno da mi to sve prija, ne želim se, ali danas hoću posebno da vam pokažem nešto. Znači, ovaj poklon sam dobila od dečka koji se zove Uroš, a.k.a. Charlie Harper, koji mi se javio i vi znate koliko ja volim i poštujem ljude koji odjebu živu silu i jednostavno zasuču rukave i krenu da rade nešto sami, kreativno za svoju dušu i slušaju svoj unutrašnji glas. E, pa tako isto dečko, znači, koji pravi ove stvari koje ćemo sada pokazati, je stvarno fantastičan i u onome što radi i zato želim da vam pokažem ovo sve. Pre svega pozdrav, znači, za Uroša i ekipu. Hvala ti mnogo što si mi poslao ovaj ranac. Pazite, on se meni javio. Dečko mi se javio, znači, u mailu i rekao je da će mi poslati ovaj poklon ranac. I normalno da mi je bilo drago zbog toga, ali nisam uopšte mogla ni da očekujem, znači da će to biti tako kvalitetan ranac. Ja sam mislila kao da obiću neki ranac i joj je superiška. Znači, kad je poštar doneo ono, brate, znači to nije ranac, to je rančuga. I stvarno želim s radošću da vam pokažem to i da podelim sa vama ono šta on radi i naravno za sve vas koji ste zainteresovani za tako nešto možete to da pazarite. Svi linkovi će biti dole u infoboksu, znači Uroševa Facebook stranica, njegov mail, telefoni, informacije, bla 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 bla. Ja ću vam ispričati sve ono šta ja znam i što sam saznala i što su stvarno neke onako zapanjujuće informacije, znači u pitanju je nešto zaista, zaista kvalitetno i ja sam jako sretna što sam ja to dobila. Pa da krenemo, znači ovako, vi svi znate koliko se ja ložim, znači na Lara Croft i na Tomb Raider i na sve tako nešto military, šta znam. I zaista možete onda da zamislite moje iznenađenje kada mi je poštar doneo ovaj ranac koji je bio u potpunom jednom military fazonu. Znači ja sam odlepila kad sam videla. E, ovako izgleda ova grdosija, znači ovo nije ranac, ovo je čudo. On izgleda ovako. Pokazat ću vam kasnije, bolje da se vidi. E, ovako izgleda od napred. Znači, ovo je ludilo. Kvalitet je fenomenalna i to se odmah vidi, znači ono na prvu loptu. Ali ja kad sam ono kaže, ju, koliki ranac, jebote, ono, znači, pogled koliki ranac. Znači, potpuno sam bila iznenađena. E, ovako, znači, ovaj model koji sam ja dobila je basic model i zove se 3D Assault Pack. I on je kopija ranca američke firme Maxpedition. I predviđen je da, znači ono kao za 3 dana neki survival tipa da nosite hranu, ne znam, vodu, šta znam, jel? Ove trake koje su sa strane, vidjet ćete kasnije na snimku, se zovu MOLE, što znači Modular Lightweight Load Bearing Equipment. I ti razmaci su standardni, znači sa svim ostalim proizvođačima i može da se kombinuje. Ono što je bitno je materijal, znači ranca. E sad ja ne znam, hoću dobro to izgovoriti. 1000 denier kordura. To je neki fancy šmensi, znači materijal. I postoje ove neke basic plain varijante, a možete, znači, i maskiranu varijantu. Znači, ima i druge boje tipa maslinasto zelena, crna, Dragon Digital, Snow Digital, UCP Digital, Kaki, Desert Tan, Woodland. Znači, možete da izaberete šta god. Ono što je bitno, da, što, znači, nisam rekla u početku, a to je da dečko koje ovo pravi, znači, on to sve ručno šije. Znači, hand made. Što je vrlo, vrlo, vrlo bitno i onako svaka čast. Konac kojim se šije je 100% polijester, konac za cipele, i on jednostavno ne može da se pokida rukama, znači jako, jako je čvrst i ultra kvalitet, znači vrhunski kvalitet. Šavovi su pređeni, znači, po 3 puta radi dodatnog ojačanja, znači ono, šta reći dalje. Vodootporan je, znači, unutrašnja strana ranca ima PU premaz koji gumira i štiti od spoljnih utjecaja. I ovo što sad trenutno ove iza
deo je od 100% pamuka, znači urađen, znači to što nam dodiruje leđa nazad, što je vrlo prijetno, znači unutra ima sunđer koji je fantastično, onako prijanje na leđa i diše vam koža, znači ono skroz je jako, jako je prijatno, znači što je vrlo, vrlo bitno, znači taj sunđer za apsorpciju i ono kad se krećete diše vam koža i mnogo je udobno. Sav materijal, znači, nabavlja iz Nemačke i, znači, plastične kopče i ovi zatezači, rajfešlusi, znači, sve ono je ultra kvalitet i jako, evo, ja sam ovde namještam, imaš ovo kao lok i, ove, i onda se zaključa i ovako kad stisnete sa strane, baš teško ide, znači, tačno se vidi da je kvalitet stvarno ekstra. E, pošto ja neću biti u nikakvom survival modu, ove, bar ne u bliskoj budućnosti, ja sam ovaj ranac odlučila da testiram na svoj način. Znači, ja ću lijepo sad na leto da idem u kamp i meni je bitno da meni sve moje stvarčice ovde stanu, kupaći, normalno, razume se. I sad da vidimo, znači, teško, ali okej. Okay. Mislim da sam uspela. Imam ja mišiće veganske. Drugi test je, pošto sam ja vegan, znate već, jel? Bitno mi je da ja mogu moju gajbu naranđe da nosim, znači to je meni vrlo bitno. Da li ranac može da izdrži? Inače, ranac je ove, znači, do 50 kg, znači minimum bi mogao da izdrži, tako da ja sad ovo testiram i evo, letim po sobi, odlično, prazna gajba. I treći test, i najbitniji test, jeste da ako u moj ranac ne mogu da stanu moji najmiliji, izveštaj ranac. Tako da ovde ćemo sad da isprobamo ja i Haksi da li ovaj ranac valja. Mislim da je okej, okay. Haksi uživa, Medena nas gleda u fazonu da li smo normalni. E, i uspela sam da izmaltretiram Ivana da mi ispozira sa Medenom. Medena je naša keruša koja je imao 25 do 30 kila, tako da je ona udobno stala unutra, ništa joj nije jasno, ali to je to. Mila moja, kako gleda. Evo, kad smo otvorili ranac posle, ona toliko uživa. Evo, pogledajte vi, ovo je jedna fetus pozicija. Ona uživa, briga je. Možda je ne pada na pamet da izlazi napolje. I pored svega toga, znači, sam dobila i ovu mini utility bag. Znači, ovu malu torbicu koja je preslatka. Znači, ima ovaj cipzar, koji sam otvorila. I, znači, unutra ima ovaj, ove gume, ove kao neke kompartmente, znači tu možete da stavite flašu vode ili šta već, nemam pojma, nosite, nije bitno. A ovaj deo ovde, znači ove, inače ove trake su toliko kvalitetne, znači bukvalno jako su teške za odlepljivanje, znači baš je ono, znači ovaj deo možete staviti ono lijepo za pojas, i imate vašu torbicu. I želim, znači, da se zahvalim svima vama koji ste mi poslali neke poklone i koji mi se javljate. Ja to stvarno cenim, jako sam zahvalna i, i ne znam šta da kažem. Znači, svi vi koji ste kreativni, ja sam to rekla i ranije u mojim prošlim videima, znači da svi vi koji radite nešto, koji ste kreativni, slobodno mi se javljate. Ja sam skroz otvorena, znači, za neku promociju, da vas podržim, da eto, kroz moj kanal, koliko god ja mogu, eto, promovišem neki vaš rad i trud, neku vašu ličnu kreativnost i uvek, znači, slobodno mi se javite, slobodno. Ali zna, zaista da to bude ono nešto pravo, nešto što stvarno radite, što ulažete skroz svoj trud u to i ono.